Pacolone je došao i počeo da mi prijeti. Ko je Pacolone? I onda je rekao da će doći sa porodicom i skočio na mene i počeo da me grize. Jesi dobro, gangulice? Nisam dobro, ne znam zašto me taj pacov progoni. Dobro, posao je gotov za danas. Šta bre? Ovdje sam. Ome bre, Zeza, mesar jesi ti? Ne, ja sam. Pacolone, otkud ti? Pa eto, došao da te posjetim. Lepo. Zaboravio si me. Nisam, ali... Jesi, jesi. A toliko sam ti adrenalina doneo. Dobro. Mislio sam da smo prijatelji, gangulice. Kocka nije dobra, Pacolone. Morao sam da izađem iz toga, razumi me. Mislio sam da me voliš, gangulice. Pa da si pobedio zadnje dve trke. Očekujem te u kladionici. Ne, obećao sam da više neću kockati. Onda ću te sljedeći put posjetiti sa mojom porodicom. Briga me. Grizemo lepo. Evo sad ću da ti pokažem. Ne, Pacolone, ne, ne, grizi me. Ne, Pacolone, ne. Ovo je bio san. Jao, zakasnit ću na posao. Pa dobro, ima još 5 minuta, još niko nije stigao. Dobro jutro, Bukiša. A, ti si stigao, mesare. Ja sam od 5 ujutru ovdje. Zašto tako rano, pa nema potrebe, čoveče. Pa, pazi, ja imam tu neku proceduru svako jutro. Kakvu? Dođem ovdje rano i doručkujem na tenane, jer doručak je bitan za početak dana. Okej, slažem se. Namažem svoju paštetu i na tenane je pojedem. Dobro. I obično me pritera na WC šolju nakon toga i sedim jedno sat i po na njoj. Imam na telefonu u paketu televiziju pa gledam Nacionalnu geografiju. U redu, mesar. Inače, nemoj u WC, nije u funkciji. Dolazi posle ona žena što čisti, ali ja bi radije da pozovemo vatrogasce pa sa onim šmrkom da to otpuše. Ništa, odo da spremim alat. Reci mi, jel došao još neko? Urlih, on dođe ranije također. Dobro. Dobro jutro, Urliče. Dobro jutro, kako ste? Lepo, hvala na pitanju, kako ide? Dobro, imamo neke poručbine danas. Super, samo tako nastavim. Kasnim, nema nikog, dobro je, odoh u kancelariju, valjda me neće provaliti. Dobro jutro, Bokiša. Zoki, kasniješ, druže. Ma, Bokiša, spavao sam samo 2 sata, čoveče. To nije moj problem, ali ajde, pitaću te zašto. Ma, moja živkica pravila pijama party sa drugaricama. I skuvaj kafu i usluži piće, morao sam da budem čak i kao konobarica obučen. Tematska žurka, da ne shvatiš pogrešno. I taman kad sam mislio da dođe kraj... Šta se desilo? Uleteše neka 2 pandura kod brega odvaljena. Ma, neko prijavio sigurno. Poče neka muzika, oni počeše se skidaju, žene počeše da vrište. Mene oteraše na spavanje, ali nisam mogao nikako zaspijem od buke. Žao mi je, Zoki, ali 5%, to je novo pravilo. Jel mogu da dobijem bonus ako dobro radim? Može, naravno. Onda dobro, idem da upregnem Urliha. Da li je realno da ću da zakasnim? Pacolone je baš noćas morao da mi dođe u san. Bokiša će se naljutiti. Dobro jutro. O, dobro jutro, kako ste? Nisam video kad si stigao. Pa ja uvek na vreme, logično, zar si sumnjao mene? Pa, deluje mi da imaš nešto proti mene, pa mi je delovalo da ćeš me sabotirati. Ne, ne, druže, ti radiš svoj posao, ja svoj i to je to. Dobro, drago mi je da me razumeš, a gangulice nema još. A sad će on. Odok da ga sačekam onda. Ajde, ajde. Uf, nije me provalio. Dobro jutro. Kasniješ, gangulice. A Bokiša, bilo je strašno. Šta bre? Imao sam košmare celu noć. Pacolone je došao i počeo da mi prijeti. Ko je Pacolone? I onda je rekao da će doći sa porodicom i skočio na mene i počeo da me grize. Jesi dobro, gangulice? Nisam dobro, ne znam zašto me taj pacov progoni. Kakav pacov, šta pričaš? Mnogo je zajeban. Gangulice, idi sredi se, imamo posla i nemoj da kasniš više. Dobro, čika Bokiša. Šef, ja video vaš novi auto. Jel jesi? Baš je lijep. A šta da ti kažem, Urliče, radi jako i naporno. I onda ću ja sljedeće godine kupiti još bolji auto. Gangula, jedno pitanje. Reci. Ko je, to jest šta je Pacolone? Ne znam o čemu pričaš.
Gangulica kaže da je zakasnio jer ga je sanjao. A, ma to je pacov na koga se kladio. Mali je u jednom periodu imao težak problem sa kockom i kladio se na trke pacova. Svašta. Tako da je baš na tog pacova izgubio oko pola miliona evra. Mislim, taj pacov je donekle zaslužan što si ti sad ovdje. Možda treba da ga uramimo pored ovih slika tebi u čast. E, ajde kreni polako sa poslom, Passat B7 izgleda da su klasika Disney problem. Ajde, rešavam lubeničara. E, sara, imao sam košmare sinoć. Kakve košmare, brate? Sanjao sam Pacolonea. Ja sam sanjao Engie. Blago tebi. Pazi, imam rješenje za košmare. Koje mesare? Svaku noć namažeš moju paštetu na čelo. Zacementira sve i nema košmara. Malo se teže skida ujutro, morat ćeš Hiltijem vjerovatno. I postoji 1% šanse da se ne probudiš više, ali vredi pokušati, ja mislim. Neka hvala. Kako napreduješ? Šefe, sve je rešeno. Jel bilo problema? Nažalost jeste, ali rešeno je sve. Ne znam zašto ne poštuju dogovor, a uvijek im dam i koji dan više. Ne znam, šef. Ništa, paket nosi plavokosom, reci da je to moj poklon za narednu kampanju. Jasno. Ne mogu da gledam više onog senilnog lika preko glave mi je. U redu, šef. Čim završiš, kreni u Srbiju. Razumem. Pa dobro, sve ide po planu. Čiji je ono BMW? Moj. O, dobar dan, vi ste vlasnik, znači. Da, ja sam. Super, uskoro će biti završen servis. Fino, fino, nego niko mi nije rekao da je novi šećerčić došao u servis. Mogli smo tu do Žiksa na kaficu dok se moj BMW završi, bebo. Ajde, svetica časti, možeš i neki slatkiš da uzmeš da se malo zasladiš. Trudim se da imam strogo poslovan odnos sa mušterijem. Teška roba, ništa, čekam ja moju malinicu da mi dođe. Okej, možete sjesti tu i sačekati. O, gdje ste, momčići? E, zdravo, čekaj, oco. Zdravo, Jovane. Tako me zvao samo moj pokojni deda. Kako ide? Ma, naporno, novi šef je tu, cedi nas na maks. Da, nisam pojeo moju paštetu, jutros pao bi do sad. Ima, čekaj, oca, rešenje. Kakvo, oco? Vanilice. Ja volim slatko. E, super, od vanilica ćete biti brži, snažniji i pametniji. Stvarno? I privlačniji ženama. Jo, imat ću šanse kod Engie. Večeras dođite u klub, poneću vanilice. Dogovoreno, čikajoco. Jedva čekam. Eto, vidiš da možemo da funkcionišemo skroz okej. Okay. Pa, slažem se. Rešili smo dosta problema za danas, doduše bilo i par čudnih likova. Pa, tako je to kod nas. Ali sve je to normalno za jedan servis. Ne brini se ništa oko Svetozara, nije opasana i svakako obožava Zokija. Nikako da ih spojim. Luci. Pa šta ću, zanimljivo mi. Ajde, piči kući, idem i ja. Ćao, Bokiša. O, momci, stigli ste. Jesmo, joco. Došli smo po svemoćne vanilice. Evo tu na stolu, poslužite se. Ali to nisu kolači, to je prah neki. To je šećer u prahu sa vanilica, on čini čuda. Ajde, ajde, poslužite se. Jesi siguran, čekaj, joco. Biću privlačni Engie. Zagnjurite glavu u šećer od vanilica samo. Dobro, pa ajde.